Tuga u porodici. Voditelj i imitator Goran Stojićević Karamela podelio sa svojim pratiocima na Instagramu tužne vesti smrti svog oca Radiše. On je objavio njihovu zajedničku fotografiju s kojoj je napisao nekoliko potresnih reči. Ti si meni dao sve što drugi očevi nisu nikome dali. Hvala ti, oče. Dok je na svom storiju dodao i da će ga zauvek voleti.